Malo mi je jedan, jedan život s tobom. Velečasni! Šta je? Trubačica? Ovo je jako komplicirano. Ne znam kako da počnem. Bože, ja predajem se tebi, u tvoje ruke dajem život svoj. Tvoje čistoj ljubavi dušu svoju prepuštam. Ti si put i istina. I tako smo počeli. Kažu kad ga imaš, ko da ga nemaš, toliko su tanki.